E, baš mi treba frizer, jel. A što se frizeri tako zovu frizer? A, verovatno zbog toga što im je ladno kao u frizu, ali... da, da. Vidiš da je ovaj u jakni. Ćao, čao. O, da, čao. Je zima. Vidiš da sam u pravu i Nataši je hladno ovde. Hello. Ćao, čao. Ajde, se smrzla. Ajde, upadaj. Sedaj. Odmori Nato, brzo ćeš na red. Pa i neće baš, vidi koliko je malom kosa. Duga kosa do nosa. Samo se malo skrati oko ušiju. Ne uši, ne uši, go sam frizer, oko ušiju. Dobro je ispalo na kraju. Aj sad ti, Nataša, usput nam reci odgovor. Znaš, Darko, ja znaš da puno volim decu. Deca su mi baš onako najbitnija stvar u životu. E sad, volim... Da imam jednu ćerku, pa i dve ćerke, super. Dva sina, fenomenalna stvar. Jedan sin je isto tako. Ko zna, možda budem i imala i dva sina, dve ćerke. Iskreno volila bi što da ne, a možda i imam. A možda i imam, čak ni ti ne znaš koliko imam. A, da, da. Mada znajući sebe, verovatno ćemo ti dosta deca. Ako budem stigla. Imaš kombinaciju dve ćerke, dva sina. To je super. Ovo dvoje se raspričali o deci. A rodene zovu na konsultaciju. Možda nisu u dometu. Da, ne, verujem, one su stalno na krovima, tamo je super domet. Nego Nataša očito hoće da izbegne njihove usluge, vidiš? Što, da rode nisu počele da naplaćuju, a? Čuti bre, sve je moguće na uskupoću. To je to što kaže. Tačan odgovor je, ja imam jednog sina. Ovog ovde. A kako se zove? Moj sin se zove Aleksandar Živković, u martu mesecu puni 13 godina. Ajde dalje, matični broj, broj lične karte. A bre, nema ličnu kartu, čuješ da ima 13 godina. Okej, okay, kakav je đak? Odličan je đak, sve najlepše, sluša, dobar je. Divno dete, stvarno divno dete. A ima i na koga? Lepo ih je još išao svaka čast. Ajmo sad i mi. Gasi kameru.